U 16 maloprodajnih objekata jednog od najvećih trgovinskih lanaca ove godine u Srbiji biće uposleno preko 1.500 radnika. Najavljeno je na otvaranju logističkog centra kompanije Lidl u Novoj Pazovi. Njihov zadatak zajedno sa rukovodstvom kompanije biće pre svega da kvalitetne i sveže namirnice svakodnevno budu dostupne potrošačima u prodavnicama. Lidl je prvi suvremeni diskont u Srbiji koji će unaprijediti tržište maloprodaje. Jedinstveni smo i kao poslodavac, ne samo da stvaramo nova radna mjesta, već nudimo dobre radne uslove, adekvatnu naknadu i srdačnu atmosferu. Lidl u Srbiji trenutno zapošljava nešto više od 500 radnika, a koliko je ova investicija značajna za građane govori interesovanje preko 23.000 ljudi koji žele da rade u prodavnicama pomenutog lanca. Ovaj mali korak pretvorit će se u veći skok krajem godine, kada je jedan od najvećih svetskih lanaca i najveći lanac u Evropi supermarketa otvori vrata svojih prodavnica širom Srbije. Ono što stavljamo u usta, ono što jedemo, ono što čime hranimo našu decu, mora da bude isto kvaliteta kao i u drugim zemljama Evropske unije. Od danas svaka srpska porodica moći će da uživa u tome. Nadam se da će to biti standard koji ćemo da prihvatimo svuda. Da bi se kukuruzno polje u Novoj Pazovi pretvorilo u objekat logističkog centra u prvoj južnoj radnoj zoni veličine 10 fudbalskih terena vrednog 55 miliona evra, trebalo je godinu dana, a opštinsko rukovodstvo na čijoj teritoriji posluje spremno je dočekalo investitora. Ne samo putevi, nego kompletna infrastruktura, vodovodna mreža, kanalizacija i sve ono što je potrebno da bi se ovakvi objekti gradili na našoj opštini i u našoj Srbiji. Stara Pazova zaista čini velike napore za razvoj privrede, dokaz toga je jako mali broj ljudi na birovu u Staroj Pazovi, negde oko 1700. U Srbiji trenutno posluje oko 400 nemačkih kompanija sa preko 45.000 zaposlenih, a dobar odnos sa Nemačkom potvrđuje i činjenica da je u poslednjih 18 godina u Srbiji uloženo oko 2 milijarde evra.